Neda. Niska podrumska prostorija miriše na buđ i vlagu koja štipa za oči i peče u grlu. U jednom njenom delu nalazi se gomila starih, bez ikakvog reda naslaganih nepotrebnih stvari. Ormari od punog drveta stoje razjapljeni i jedino služe kao hrana moljcima. Sitan prah žižljivog drveta prostire se svuda unaokolo. Neki čudni predmeti nalikne na nargile, stara iscepana odeća i olubljeni sudovi stoje bačeni na hrpu u jednom uglu. Nekoliko metalnih, neizvetoperenih tepsija prislonjene na bočni zid, a pored njih je gurnut šporet na drva već zarđao obična bubnjarica. Da podrum ima bar kakav malen prozor, komotno bi se od bačenih stvari mogla naložiti vatra. Tako bi boravak u ovom memljivom podrumu bio makar malo podnošljiviji. Star, iscepan, smrdljiv i već gotovo raspadnut tušek ubačen je na sredinu prostorije, tačno naspram vrata. Na njemu sklupčana i nepomična leži Neda. Već danima je zaključana u ovom podrumu. Izgubila je svaki pojam o vremenu. Dani su je kao godine, a noći 5 puta duže. Svake noći neko od njenih mučitelja se pojavi i pokuša da na njenom izgubijanom i nakaženom telu pronađe još neko mesto koje nema ljubičastu boju ili koje još nije zaparao nož. Svake noći iznova strepi, osluškuje korake i psovke. Tako raspoznaje koji je njen dželat te noći na redu. Tako već unapred zna da li joj te noći sleduju batine ili silovanje. Ne zna ni sama šta gore i teže podnosi. Ovaj put nije čula korake. Čuje samo kako se vrata na podrumu škripu sporo otvaraju. Beton koji je napukao duž zida odigao je jedan deo praga što dodatno otežava njihovo otvaranje. Svaki put do sada kada su se otvorila poželjela je samo jedno. Da je po nju napokon došla smrt. Da će tako njenim mukama najzad doći kraj. Ali izgleda da ni ovoga puta nema sreće. Zgureno sitno telo pomalja se u bledoj svetlosti mesečine koja se probija kroz otškrinuta vrata. Migolji do nje, saginje se i tiho joj govori. Pokušaj da ustaneš. Napolju te čeka automobil. Molim te, pokušaj da ne jaučeš da nas ne odaš. Želim da ti pomognem, ali moramo biti brze. Inače teško i tebi mojima. Ko si ti? S mukom je promucala Neda. To ne smem da ti kažem. Dovoljno je samo da znaš da sam u ratu preživjela to što ti sad preživljavaš. I da znam kako ti je. I meni je neko kog nisam znala pomogao da se spasem. Uvek i svugdje ima dobrih ljudi. Zato mi je stalo da i ti preživiš. Hajde sad. Neda pokušava da se osloni na noge, ali ne uspeva. Isuviše dugo je mučena, tučena i maltretirana. Potpuno je iscrpljena. Napreže se svim silama, ali joj teško ide. U njenom bunilu činio je se da je ipak mnogo lakše i lepše da ponovo legne na svoj truli dušek, ulepljen i umrlja njenom krvlju i mokraćom, kao u svoj grob, nego da se muči da stane na svoje noge. Zgurena žena, za koju joj se čini da je zapravo starica, obuhvata je oko struka. Jednu njenu ruku prebacuje preko svoga ramena i polako počinje da je vuče prema vratima. Hajde dušo, još samo malo, govorio je tiho. Boli me, sve me boli, neću moći. Neka me ovde, svejedno mi je da li sam živa ili mrtva, samo me pusti. Ne dolazi u obzir, moraš da se potrudiš. Hajde, reći ću ti gde su sahranjeni tvoji. Moći ćeš bar da im na grob odeš. Hajde, evo tu smo. Vidiš, samo onaj prag treba da prekoračiš. Potegni samo jednu nogu, a ja ću ti prebaciti drugu. Pomozi mi, nemam ni ja neku snagu. Ne znam kako se podiže noga, zavapi Neda. O Bože, smiluj nam se noćas, prošaputa žena. U tom trenutku nečije snažne ruke ščepaše Nedu. Samo jednim pokretom neko je uprti ponese. Žena koja je s mukom pokušavala da je pokrene se trže i umalo od straha ne pade nazad u podrum. Krupna muška silueta noseći Nedu u naručju požuri ispod kuće kroz šljivik. Izađe na sporedni seoski put, priđe parkiranom automobilu i spusti Nedu na zadnje sedište. Tiho zatvori vrata i pobeže niz njivu pored puta. Ženi je trebalo vremena da se dogiga do auta. Zadihano i uplašeno sede pored vozača i reče mu da krene. Auto polako krenu sa ugašenim farovima, tiho klizeći prema glavnom podrumu. Na zadnjem sedištu Neda je ležala sklupčana i nema od straha. Čula je kada je žena pitala vozača zna li ko je čovek koji im je pomogao. Vidjela je kako je on samo začuđeno i uplašen odmahnuo glavom. Sve troje su znali da ovaj beg više nije nikakva tajna i da moraju što pre stići do odredišta. Vožnja je prilično dugo trajala. Parkirali su se pored puta. Promuklim glasom žena se obrati Nedi. Nalazimo se pored groblja. Imaš li snage da izađeš i da vidiš grobove svojih najmilijih? Naravno, bolno prostenja Neda. Samo da se na nekoga oslonim. Meho, izađi i pomozi joj. Uzmi ovo. Pruži mu novinski papir zamotane 2 sveće i šibicu.
Čovjek samo klimnu glavom i bez reči izađe napolje. Prihvati Nedu ispod ruke, pomažući joj da krene uskom, zaraslom stazom kroz zapušteno seosko groblje. Posle kraćeg vremena stade i pokretom rukom je pokazana 2 groba. Bili su jedan pored drugog, bez spomenika, bez ikakvog obeležja. Položena po grobovima stajala su 2 drvena krsta na kojima su se nazirala već popucala bela plastična slova. Neda pade na kolena pored jednog. Polako rukom poče da sklanja travu i s teškom mukom izvuče deo krsta na kom je nekad pisalo ime i prezime. Okrenu ga prema slaboj mesečini, od ostataka slova shvati da je na njemu pisalo ime njene sestre, Snežana Papić. Još davno su joj rekli da su je majka i sestra mrtve, ali negde duboko u sebi je pothranjivala nadu da to nije istina. Želela je da veruje da su nekim čudom uspjele da prežive. Osjećala je kako njena nada, krhka i lažna, umire u ovoj hladnoj i vlažnoj noći. Snaga očaja je pokrenu i ona ovaj put bez pomoći pređe na drugi grob. Grabi rukama i čupa zatravljeni krst. Suznih očiju prelazi preko slova. Uspeva da pročita ime svoje majke. Božidarka Papić. Kleči između 2 groba. Ne zna koji pre da pomiluje. Iz grudi joj se otima krik koji cepa nebo. Krik patnje, bola i nemoći. Zašto? Jednom rukom mazi grob svoje mlađe sestre, a drugom grob svoje majke. Jeca joj kidaju dušu. Rida boreći se za vazduh. Kukajući na sav glas ponavlja. Evo me, došla sam da vas vidim. Meho je lagano dotiče po ramenu. Nemo joj pruža sveće, a onda se izmiče i staje malo podalje na stazicu. Neda jedva uspeva drhtavim rukama da ih zapali. Drži ih u rukama da izgore do kraja. Vruć vosak koji se otapa kaplji i curi preko njenih prstiju. Ona ga ne osjeća. U glavi lista slike iz detinjstva, kao dragu i veselu slikovnicu. Sećanja počinju da izviru. Napokon se seća svega, od početka do kraja. Sve do onoga dana. Slike detinjstva se cepaju sitne papiriće poput snega koji se topi padaju svuda oko nje. Sve je sada samo prošlost, sve je ostalo u nekom drugom životu koji je sada daleko iza nje. Pita se kako i zašto više da živi. Želi jedino da legne između njih, da ih zagrli i tako ostane zauvek. Kuda će uopšte i zašto bi išla dalje? Njen život je završen. Ali snažne Mehine ruke podižu i odvlače protiv njene volje do auta. Auto kreće dalje, opet protiv njene volje. Sve troje, utonuli u svoje misli, gledaju ispred sebe. Ali drugih 2 ne vide da je Nedina duša ostala tamo, sahranjena na onom praznom parčetu zemlje između ona 2 groba. Ne zna kada su joj umor, prosute emocije i san savladali. Probudila se kada je već svanulo. Uspravila se polako na sedištu i osvrnula se na predeo kroz koji je auto prolazio. Učinio je se poznat, ali bilo je svejedno. Nije znala ni ko su ljudi koji su joj pomogli da pobegne, ni zašto su to uradili, ni šta žele od nje, ni gde je voze. Više nije imala emocija. Prepustila se svemu onom što je čeka i što predstoji. Evo, stižemo. Posle nekog vremena reče žena. Znam kako se osjećaš. Znam da ne želiš da živiš. Da, sada ne vidiš smisao svega ovoga. Ali ponekad nije ni potrebno sve da saznaš. Mora da prođe vrijeme, da ponovo shvatiš da niko od nas nije rođen bez nekog razloga. Da svi imamo svrhu svoga postojanja. Neću da te opterećujem nečim što sada ne želiš da prihvatiš. Jedino te molim da prihvatiš ovo mesto na kom ćeš ostati. Onako kako će ono prihvatiti tebe. Eno, pogledaj. Neda se osvrće oko sebe, vide da su na nekoj šumovitoj planini. Trenutak kasnije pred njima se ukazala ogromna zidana ograda sa velikim vratima od punog drveta. Kada su joj se približili, Neda je primetila da se ta ogromna drvena vrata polako otvaraju. Pred njima se ukazao manastir. Gde ste me ovo doveli? Zbunjeno je promucala. Ovdje ćeš za sada biti najsigurnija. Ovdje ćeš moći da povratiš i svoj mir i veru u život. Ovo je ženski manastir, među najstarijima u okolini. Nalazimo se na Fruškoj gori. Ne znam da li si čula za tu planinu. To je naša sveta gora. Nigde nema toliko lijepih i svetih mjesta kao ovdje. Nadam se da znaš gdje se nalazi. Na pomen Fruške gore Nedino srce zalupa. Jedina misao koja joj se javi u glavi bila je misao na njenu savetu. Ovdje ćeš pronaći oproštaj za svoje grehe. Ovdje ćeš oprostiti onima koji su se ogrešili od tebe. Kada se oporaviš, odlučit ćeš šta ćeš dalje. Igumanije sestre znaju da stižeš. Na tebi je samo da radiš isto što i ostali iskušenice. Neda je više nije ne sluša. Ne može da veruje da je ponovo na istom starom mestu ili barem tako blizu njega. Čini se da se njene životne staze prepliču i vrte u krug. Zahvalna je bar zbog jednog.
Ponovo sam blizu Savete. Dragi Bože, hvala ti. Smestili su je u jednu malu sobu, skromno nameštenu. Mali prozor koji je gledao u dvorište bio je visoko postavljen. Ako bude poželjela da pogleda kroz njega, morat će da se propne na prst ili da stane na stolicu. Ispod njega se nalazi drveni sto sa 2 stolice. Uz levi desni zid, gledan od vrata, nalazi se po jedan običan drveni krevet. 2 iskušenice pokušavaju da je vlažnim krpama očiste lice i ruke. Tek sad i sama primećuje da je sva u modricama. Po nogama i rukama vide se osušene i skorele kraste. Usne su je toliko ispucale da se na njih svaki pokret u dubokim brazdama nanovo pojavljuju kapljice krvi. Osjeća bol u celom telu. Ječi tiho i mučno. Ne želi da je dodiruju i pomeraju, iako se trude da budu brižne i što nežnije. U sobu ulazi jedna starija monahinja. Sa sobom nosi lekarsku torbu. Pokazuje jednoj iskušenici da pomogne Nedi. Počinje da obavlja pregled. Skidaju joj pocepano i prljavo delo. Na ogoljelom telu vidi se strašni tragovi batinanja i življavanja. Leđa su joj prepuna ožiljaka i modrica. Boje se na njima prelivaju od tamne crvene preko zelene do svetlo smeđe nijanse. Iz njenih ispucalih usana začuše se jecej. U početku tihi, prigušeni, a onda sve jači i tužniji. Telo je se krči skuplje od bolova. Monahinja je pokriva i pokušava da je uteši. Grli je i šapuće tiho. Biće bolje. Ovdje ćeš se u Božju pomoć oporaviti, ako Bog da uspeti sve da zaboraviš. Traži oproštaj i utehu u molitvama. Moraš da oprostiš da bi tebi bilo oprošteno. Kada ti telesne rane zacele, onda su na redu rane u duši. Za sve postoji lek, a najbolji lek za dušu je vreme. Ali vreme provedeno u molitvi. Mi ćemo biti uz tebe. Uvek imaj na umu da nisi sama. A on je uvek s tobom. Rukom pokazuje na ikonu Isusa Hrista koji visi iznad kreveta. On će s tobom podeliti svoj bol. U njemu ćeš naći spas. Neda suznih očiju gleda u ikonu. U Hristovo razapeto telo, pognutu glavu i tužne oči. I ona se osjeća isto. Razapeto i nakaženo kao i on. Ipak, svesna je da je njegova patnja mnogo veća i strašnija. Malo smirenija spušta se u krevet. Monahinja kreće prema vratima. Pokušaj sada da se odmoriš. Poslije ćemo te odvesti da se okupaš i daćemo ti neku pristojniju odeću. Probaj malo da odspavaš jer će te sad ukrepiti. Reče izlazeći. Za njom izađoše i obe iskušenice. Neda ostade sklupčana na krevetu, pokrivena i ušuškana. Pre nego što je utonulo svoje misli, čula je kako monahinja moli iskušenice da na smenu budu neprekidno uz nju i da malo više povedu računa o njoj. Da kada se probude, srede i odvedu u trpezariju da nešto pojede. U mislima je se vraća protekla noć. Razmišlja o ljudima koji su je spasli. Ništa o njima nije uspjela da sazna. Posljednjih godina na prostorima njene bivše domovine isuviše je nekih ljudi, nekih mjesta, nekih ružnih dešavanja, ali i nekih dobrih ljudi. Posle svega živa je, iako je sve vrijeme molila Boga da je uzme. Koliko samo puta je poželjela da smrt dođe po nju, ali izgleda da za to još nije vrijeme. Pita se šta će ona ovdje, u ovom manastiru. Njoj toliko grešno i nije mjesto tu. Ona nema pravo na oproštaj. Bog joj ne može oprostiti toliki greh. Suze joj ponovo kreću. Kako sme ona da živi, a one dece više nema? Tako nešto Bog ne oprašta. Slane i teške suze joj se slivaju niz lice. Peku joj nezarasli ispucale rane na obrazima i usnama. Pokušava da ih izbriše, ali tako izaziva još jači bol. Vrata se tiho otvaraju. U sobu ponovo ulazi jedna od iskušenica. Seda pored nje, na ivicu kreveta i bez reči uzima za ruku. Njen nemi gest još više rastužio Nedu i ona počinje da jeca. Dobro je, sad je sve u redu, govori joj monahinja tihim glasom. Dosta je bilo za danas. Ne možeš svu svoju tugu da isplačeš za jedan dan. Ostavi neku suzu i za sutra. Ako ne možeš da zaspiš, onda ustani i pođi sa mnom. Prvo ću te odvesti da se umiješ i obuđeš, a onda ćemo do trpezarije. Mora da si gladna. Neda je pogledala u oči i zahvalno trepnula. Uz njenu pomoć ustala iz kreveta. Jelisaveta. Već 3 dana u njoj titra uznemirenje koje je ostalo nakon Nikoline posete. Nije želeo da je tu vest saopšti telefonom, pa je došao da je lično izvesti da je pronašao ženu sa fotografije. Vrlo iskreno i otvoreno sam joj ispričao zašto je tražim. U početku je bilo malo neprijatno. Nečkala se i onda je pristala da se sretne s vama. Vreme je valjda učinilo svoje, rekla mi je. Nadam se da Gvozdanova Jelisaveta neće biti previše povređena onim što želi da čuje od mene. Jelisaveta, ja sam joj dao čvrsto uverenja da vas to neće povrediti. Da li sam bio u pravu? Gledao je u nju zabrinuto.
Obećala mu je da će biti sasvim dobro. Sada, dok sa vrata lokala u kom je ugovori njihov sastanak pogledom traži ženu sa fotografije, mora da prizna sebi da joj nije svejedno. Ne plaši se toga da li je žena sa kojom treba da se sastane mlađa i lepša od nje. Ne osjeća ni ljubomoru zbog toga što je Gvozden nju verovatno više voleo. Plaši se jedino svog očaja zbog sopstvene naivnosti i gluposti. Ne može sebi da oprosti to što je bila toliko zaslepljena bezumnom ljubavlju prema svom pokojnom mužu. Ipak, teši je to što se takve stvari dešavaju onda kada neko gledaš samo srcem. Srce ne može biti toliko krivo kao pogled, uobrazilja i misao. Njima se kao stepenicama greh spušta u srce i tako lišava ljude mira i spokojstva. Da ga je gledala samo očima, sigurno bi crlj sumnje krenuo da rovari po njenom srcu, pa bi ga verovatno vremenom videla u pravom svetlu. Ali sve je to sada prošlost, o kojoj prvo mora sve da sazna. Potom, kada je spozna i prihvati, mora dozvoliti sebi da je zaboravi. Za stolom u dnu restorana vidi ženu plave kose, smotanu elegantnu punđu. Na licu je se u mreži sitnih bora ocrtavaju godine koje su iza nje, ali svejedno, još uvek je lepa. Deluje negovano i dostojanstveno. Sporo korača prema njenom stolu. Staje ispred nje i pruža joj ruku. Ja sam Jelisaveta. Trudeći se da na lice namesti ljubazan osmeh, tiho izgovara. Pružajući joj ruku, žena ustaje. Sedite, Jelisaveta, pokazuje rukom. Jelisaveta sede, istog trena počinje da priča, ne bi li prikrila svoju nervozu. Odmah da vam kažem, samo želim da znam sve. Sve što je vaša istina. Ne krivim ni vas, ni Gvozdena, više ni za šta. Želim samo da se oslobodim prošlosti. Molim vas da mi ispričate sve. Ja sam Jelena, započinje žena svoju priču. Sa Gvozdenom sam se upoznala jesen 1975. Gvozden je sa svojim ocem bio u Vršcu na čuvenoj manifestaciji 28. dani berbe grožđa. To je tradicionalna proslava koju grad Vršac priređuje za sve svoje poslovne partnere i prijatelje. Došao je da se upozna sa novim tehnologijama u proizvodnji vina i da razmeni iskustva sa poznatim i velikim proizvođačima. Na tom druženju upoznao se i sa mnom. Bila sam mlada, ali u poslu već iskusan diplomirani inženjer prehrambene tehnologije. Provodili smo dosta vremena u razgovoru, slušao je i podržavao moje ideje. Sviđalo mu se koliko sam kao i on zanesena proizvodnjom vina i koliko se razumem u taj proces. Pritom, od mene je mogao nešto i da nauči. Bila sam tad, koliko god to neskromno zvuči, vrlo lepa, vitka, negovana i ženstvena. Govorio me da mu prija način na koji pričam, zabacujem kosu, način na koji se smejem njegovim dosetkama. A i meni je prijalo njegovo društvo i pažnja koju mi je posvećivao. Jelena zastaje sa svojom pričom. Na trenutak su obadve odlutali u svoja sećanja. Jelisaveta razmišlja. Iako je bio oženjen, ona je u njemu uspela da probudi njegovu uspavanu muškost. U to vreme bilo je prošlo 7 za njega verovatno predugih godina od njegove povrede. 7 strašnih godina punih patnje, nezadovoljstva, razočarenja. Svakoga dana mučio sebi istim pitanjima. Zašto da živi? Zašto da se bori da radi? Kome i čemu sve to? Mnogo puta je želeo da digne ruku na sebe, ali zbog svojih roditelja, možda pomalo i zbog mene, to nije učinio. A onda ponovo se osjetio živim. Zahvaljujući tom slučajnom susretu, zahvaljujući njoj, osjetio se vrednim jer je shvatio da još uvek može da privuče pažnju neke druge žene. Žene koja ga nije tetošila i u svemu mu povlađivala kao ja. Bio je rešen da iskoristi te dane najbolje što ume. Verovatno je kao muškarac želeo da ponovo osjeti strast i uzbuđenje. Možda je samo želeo da u danima koji dolazi ima nešto čega će se sećati sa uzbuđenjem. Ne zna da li želi da opravda Gvozdena ili da uteši sebe. Jelisaveta, da li ste sigurni da želite sve ovo da slušate? Pogleda je zabrinuto. Jelisaveta primećuje da joj je neprijatno. Naravno, hrabrije. Želim da čujem svaki detalj. Možda vam to zvuči čudno, ali vaša priča će me rasteretiti onoga što me pritiska i steže u grudima. Zaista želim da raščistim sa svojom prošlošću i da bez opterećenosti sumnjama i nagađanjima preživim još ovo malo života što mi je ostalo. Jelena u neverici sleže ramenima i nastavlja. Noć je bila blaga, puna zanosnih mirisa, ljudi su na sve strane žamorili, čula se tiha muzika. Sedeli smo na terasi restorana uz obilje dobre hrane i pili omiljena vina. Počeli smo sa šardoneom, pa onda prešli na moj omiljeni burgundac beli. Već smo bili polupijani, ali nismo nameravali da stanemo. Verovatno podstaknut alkoholom, Gvozden mi je otvorio dušu. Pričao mi o svoje povredi, o tome kako se osjeća u vezi sa tim, o vašem braku koji više nije bio kao nekad. I ja sam bila poneta atmosferom, vinom, muzikom, lepotom večeri.
Tešila sam ga, govorila da te površinske povrede nisu toliko bitne i da je to on divan i poželjen muškarac. Njemu je to veoma prijalo. Jelisaveta pomisli. Bio je pijan od vina, još više njenih reči. Njegova želja da se dokaže bila je toliko jaka da nije ni razmišljao o tome da ima 37 godina, da je mnogo stariji od nje, da ga kod kuće čekam ja, njegova žena. Nije razmišljao ni o čemu. Želeo je da je ljubi, da se uteši svom uzbuđenju. Verovatno je želeo da se s njom ponovo rodi kao muškarac. Zato je po povratku kući postao još ogorčeniji i nezadovoljniji. Čak ni imanje koje ga je čekalo u njemu više nije izazivalo nikakve emocije. Zato je prema meni postao još grublji. Odlazio iz kuće besan i ljut, ni sam ne znajući zašto, a vraćao se još gori. Počeo je da mrzi svoj sopstveni dom, da prezire sve što je bilo u vezi sa njim. Verovatno se sakriven od svih vraćao toj svojoj čarobnoj noći. Naglo se trži za razmišljanje i svim silama pokuša da se sresredi na razgovor. Jelena nastavi priču, ne primećujući da je Saveta utonula u svoje misli. Otišao je rano ujutru dok sam još spavala. Možda je osjećao krivicu, možda se plašio da će u mojim godinama ugledati razočarenje. Tek posle 15 godina od one noći, u zimu 1990. na moje insistiranje pristao je da se ponovo sretnemo u Novom Sadu. Nekoliko puta pre toga pozivala sam ga, insistirala da se nađemo, ali on odbijao. Da li je od vašeg prvog susreta nastavio da živi i radi iz čiste navike? Narav ipak nije promenio. Svi smo se godinama navikavali na njega. Prihvatili smo ga takvog i više se nismo uzbuđivali i čudili zbog toga. Prolazi kroz Jelisavetinu glavu. Ne stiže mnogo da se udubljuje u razgovor zbog kojih je Gvozden odbijao te ponovne susrete, jer Jelenina priča sve više zaokuplja njenu pažnju. Ovoga puta je pristao, jer sam mu preko telefona nagovestila da bi trebalo nešto vrlo bitno da mu kažem. Ponovo je neprijatno Jeleni. Ipak nastavlja. Pristao je možda zato što je u mom glasu osjetio molbu, tugu i potištenost. Čekala sam ga ispred restorana. Mislila sam da ću svakog časa zaplakati. Uveo me unutra, lagano se nageo prema meni i poljubio me u obraz. Rekao mi je da lijepo izgledam i da je on omatorio. Bio je vrlo ljubazan. Nije se odvarao, nije napravio nikakvu aluziju na onu noć, na to što sam ga već nekoliko puta prije tog susreta zvala. Pitao me gde sam sada, da li sam se udala, imam li dece. Tiho je dodala na kraju. A onda je duboko uzdahnula i nastavila. I rekla sam mu da sam bila udata, da sam se posle samo godinu dana razvela, da imam kćerku Milicu. Izvadila sam iz tašne mali album i stavila ga ispred njega. Pogledaj, donela sam ti slike da vidiš, rekla sam mu. Imala sam utisak da je Gvozden bio malo zatečen. Verovatno mu nije bilo do toga da gleda slike mog deteta. Ipak, iz poštovanja, uzeo je da ih pogleda. Na prvoj fotografiji koju sam mu pokazala držala sam maleni zamotuljak u rukama. Ispod slike pisala je 1976. godina. Na sljedećoj moja mala plavokosa devojčica duvala je svećicu na torti godine 1977. I tako redom. Na posljednjoj, nas dve, nasmijane i zagrljene, stajale smo u našem dvorištu, okružene našim pudlicama. Zatvorio je album i ostavio ga na sto. Podigao je pogled prema meni. Video je da plačem i da očekujem njegov komentar. Jelisaveta osjeća kako je se grlo suši. Ni primećuje kako je ruka lagano podrhtava, dok usnama prinosi čašu sa vodom. Širom otvorenih očiju gleda u Jelenu, iščekujući svaku njenu reč. Jelena više ne može da se zaustavi. Reči iz nje teku kao bujica. Rekao mi je da imam lepu kćerku, da veoma ličimo. Pitao me zašto plačem i da li imam neki problem u vezi sa njom. Nisam mogla više da izdržim. Rekla sam mu da je moja kćerka u redu, ali da je tačno da postoji problem u vezi sa njom. A problem je u tome što ona insistira da upozna svoga pravog oca. Što želi da zna sve o njemu, da mu kaže da joj sve ove godine mnogo nedostajao i da ubuduće želi da nadoknadi sa njim propuštene godine. Nije razumeo kako on u tome može da mi pomogne. Jelena zastaje i gotovo u očajanju, kao da ponovo preživljava taj razgovor, grozničavo otvara svoju tašnu i pretura po njoj. Već otupela, naslućujući ono što je očekuje, Jelisaveta mirno gleda kako nervozno pali cigaretu i duboko uvlači dim. Vrteći glavom, Jelena ponovo pravdajući se nastavlja. Moja ćerka je, kunem se, sama počela da istražuje, bilo je samo pitanje dana da shvati o kome se radi. Vidim, ti si već shvatila, ali plašila sam se da on neće razumeti, da će on odbiti, da će razočarati. I zaista nije razumeo. Čuvši da sam bila u braku, bio je ubeđen da je moja ćerka dete mog bivšeg muža. Ostao je šokiran kada sam gotovo viknula. Ona nije njegova ćerka, već tvoja, Gvozdene.
I sada je gotovo uzviknula Jelena. Iako je još od trenutka kada je spomenula svoju ćerku naslućivala šta će čuti, ovo što je Jelena upravo rekla ostavilo Jelisavetu bez daha. Osjetila je bol kao da je neko zario nož u njene grudi. Svim silama se trudi da ostane pribrana, da ničim ne pokaže kako se osjeća. Teško je da poveruje, ali je sigurna da je žena koja sedi preko nje ne laže. Govori sebi da je želela ovaj razgovor, da mora saslušati sve do kraja, a onda će zaista i definitivno raskrstiti sa svojim dosadašnjim životom. I sa svojim brakom, i sa Gvozdenom, i sa svim onim što je još uvek vezuje za njega. Gleda u Jelenu. Uspeva da iskontroliše svoj glas i sasvim mirno progovara. Nastavite, molim vas, Jelena. Jelena je nastavila svoju priču mnogo smirenija. Krila sam to od svih i sigurno nikada nikome ne bih rekla, da ona nije rešila da ga pronađe. Šta sam drugo mogla osim da ga nađem pre nje i da ga upozorim? Bila sam prinuđena da mu otkrijem svoju tajnu. Bila sam spremna da ako bude sumnja u istinitost mojih reči, uradimo i test za utvrđivanje očinstva. Jedino sam ga molila da je ne odbije u startu, da daju jedno drugom šansu da se upoznaju. Nije mogao više da sluša. Platio je račun i izašao napolje. Stigla sam ga malo dalje niz ulicu. Ćutali smo i besciljno hodali po gradu. Noć je bila hladna, a on je iznenada odlučio da se vrati kući. I dalje sam ga pratila. Morala sam da znam šta je rešio, a nije mogao da odluči ništa. Otrgnuti starim ćebadima sedeli smo na drvima u vašoj šupi i pričali. Ispričala sam mu sve što se u mom životu desilo u proteklih 15 godina. Pričali smo o svojim promašajima, o svojim strahovima. 15 godina smo ispričali za jednu noć. Rano ujutru morala sam da odem. Rekla sam mu da se više neću vraćati, da ga više nikada neću zvati. Te noći je razrešeno sve među nama. On i Milica sreli su se u proleće 1991. Milica mi je posle pričala da se plašila da neće doći, da će odustati, da će se predomisliti. Bila je presrećna što se ipak pojavio. To je bio znak da mu je stalo do nje. Posebno je značilo to što je rekao. Milice, kćeri moja mila, napokon da te otac zagrli. Plakala je i ljubila mu sedu kosu. Bila je ubeđena da će sve u njenom životu posle toga biti lepše i bolje, jer je napokon imala svoga tatu. Šetali su po gradu, on je ni na trenutak nije puštao da se odmakne od njega. Grlio je držao za ruku. Kupili su pljeskavice, jeli u hodu, sedeli u kafiću i pili Coca-Colu, ponovo šetali. Želela je da taj dan potraje večno. Jelena začuta, zamišljeno gleda u Jelisavetu i shvata da je ona više ne sluša. Potpuno je utonula u svoje misli. Život je za Gvozdena verovatno toga dana dobio novi smisao. Konačno imao koga da voli i kome da se raduje. Meni je dalje pravio scene u kući, bio neprijatan bez razloga, vređao me, a ja sam imala razumevanja za njega, tražeći opravdanje za njegovo ponašanje na sasvim drugoj, pogrešnoj strani. Verovatno je znao da je nepravedan prema meni, mi se zato uvek vraćao. Možda je podsvesno osjećao da nijedna druga ne bi ni mogla ni htjela da ga podnese. Na mom mestu svaka druga ostavila bi ga odavno. A ja sam već bila navikla na sve njegove hirove. Trpela sam ih i nikada nisam ni pomenula razvod. Možda je nekad i poželao da mi kaže za svoju Milicu, ali se nije ukazala dovoljno prilika. Nikada nismo ni proveli neki razgovor o deci. Kao da je to za nas bila zabranjena ili zaboravljena tema. Možda se plašio kako bih ja to podnela. Da li bih je prihvatila? Ipak, poznavajući ga, ubeđena sam da je svojoj Milici želeo da obezbedi sigurnost. Da je hteo da na nju prepiše svoje imanje. Izgleda se predugo dečko. Posle nepune 2 godine od kada je upoznao svoju ćerku, iznenada je umro u toku noći od infarkta. Nije stigao da uradi to što je sigurno želeo, a nije smogao ni hrabrosti da mi ispriča tajnu sa kojom je živeo. Nije stigao ništa. Jelisaveta je naglo ustala i pružila ruku Jeleni. Odlučnim, bezličnim glasom brzo izgovorila. Hvala vam, Jelena, na vašoj iskrenosti. Možda ne verujete da je tako, ali učinili ste puno za mene što ste pristali na ovaj razgovor. Čovek koji vas je kontaktirao ima vašu adresu i broj telefona. Javit će vam se uskoro ponovo. Ne verujem da ćemo se nas dve ikada više sresti, ali svejedno vama i vašoj kćerki želim sve najbolje. Okrenula se i odlučnim korakom krenula prema izlazu. Taksi je već spremano čekao. Ispratio je začuđen Jelenin pogled. Veče je već uveliko odmaklo. Saveta ulazi u svoju sobu i uzima Nedin dnevnik, čvrsto rešena da ga večeras pročita do kraja. Danima neprekidno razmišlja o njemu, ali posle one večeri nikako nije mogla da smogne snage, nikako nije mogla da se reši da nastavi sa čitanjem. Sada posle razgovora sa Jelenom spremna je da ga pročita do kraja. Ovoga puta ne obraća toliko pažnju na ono što u njemu piše. On je sada postao jedna jedina veza sa Nedom.
Činio je se da dok čita te ispisane stranice Nedinog života, osjeća da ona je tu negde pored nje. Osjeća njenu blizinu gdje sve ono što je napisala govori uz neka svoja dodatna objašnjenja. Nedostaje joj svakoga dana. Toliko želi da se čuje s njom ili barem da zna da je bezbedna. Pre svega da je živa. Često je proganja ona poruka koju je dobila onoga dana kada je nestala. Uzdrhti svaki put kad je se seti, isto kao i sada. Od početka je uzbeđena da tu poruku nije Neda poslala. Ona to nije mogla da uradi s puno razloga, ponajviše zato što ne zna da koristi kompjuter. Čita ponovo o njihovim prošlim danima. Svaki put se sa puno ljubavi nasmeši kada naiđe na stranice prepune Nedine strepnje i brige za njenu savetu. Čita o događajima kojih se više ne seća, ali sada je to postalo već normalno. Neda je imala veliku moć zapažanja. Gvozdena uvek opisuje kao ogorčenog i opasnog muškarca. Očigledno je znala mnogo više o njemu nego ona njegova rođena žena, ali ipak s njom nije mogla da priča o tome. Pri kraju sveske Neda je napisala: Ova kuća mi je bez obzira na sve pružila sve što mi je potrebno za život. Ako ikada krenem da tražim svoje mesto pod suncem, želim da to bude neko malo mesto, smešteno i ušuškano u podnožju planine. Voljela bih da to bude Gučevo ili Sokolska planina, koju sam gledala iz svoga sela svakoga dana. I ne znam da li mi je bila lepša zimi pod snegom ili leti kad olista. Želim da kroz to mesto protiče reka. Da kuća bude mala, s velikim dvorištem, a ispred kuće da budu velike i raskošne žalosne vrbe. Voljela bih da sa mnom u toj kućici pored reke bude i moja Saveta, sa svojim ludim psima. Sve nešto mislim da bi to za nas dve bio život kao i snova. Ali snovi, ko još veruje u snove? Ko još sme tako smelo da sanja? Dok su joj suze lagano kapljale po stranicama sveske ispisane Nedinim čudnim rukopisom, Jelisaveta je u sebi prelomila. Draga moja Nedo, naći ću takvo mesto za život, ostvarit ću tvoje snove. Hvala ti za ove ispisane reči. Hvala ti što si mi otvorila oči i pokazala mi kakav je moj sopstveni život zaista bio.